Dejan Dragojević se oglasio povodom indirektnih prozivki od bivše supruge Dalile Dragojević. Pobednik Zadruge 5 Dejan Dragojević trenutno letuje sa svojom devojkom Aleksandrom Nikolić. Dejan svakodnevno kači slike i storije kako uživa, a sada je odlučio da odgovori bivšoj suprugi na provokacije. Naime, pre nego što je ušla u emisiju, Dragojevićka je dala intervju za domaće medije. Tada je upitana da li je destinacija na koju planira da ide sa gringom Egipat, na šta je ona odgovorila: u Egipat. Ne idem na te destinacije, stvarno, mislim, ne volim pesak, rekla je Dalila. Kako je Dalila više puta istakla da niko ne može da je natera da promeni prezime i da što je ljudi više to pitaju, neće ga menjati, Dejan je imao zanimljiv odgovor i na ovo: očigledno se neko stidi da se vrati svom jatu. Svako je svom jatu krenuo. Moje jato je moje prezime, ali ne i određena osoba koja nosi to isto. Sve ide na proveru kod advokata, detaljnije javljam uskoro, poručio je Dragojević.